Ćao prijatelji moji, evo me u još jednom videu i danas ću vam ispričati jednu priču o momku koji nije znao kako da se postavi sa devojkom. Danas pre nekoliko sati zove mene jedan prijatelj i kaže mi: Vlado, treba mi tvoja pomoć, treba mi da znam šta da radim. Ja ga pitam, ok, ajde da čujemo o čemu se radi. I on kaže meni, pošto on živi u inostranstvu, nije ovde već nekoliko godina, i kaže mi, naime, došla mi je jedna devojka iz Srbije, bila je kod mene ovde 15-20 dana, bilo nam je lepo, bili smo zajedno, bila je sve vreme kod mene. Ja sam joj izneo, rekao sam joj šta očekujem, rekao sam joj da planiram da u narednom periodu, nekih godinu, dve, želim da stvaram porodicu, želim da menjam svoj život, i rekao sam joj šta očekujem od nje, rekao sam joj da želim da se ženim, da imam decu i tako dalje i tako dalje. I kaže, ona je meni rekla da je ona već duži period emocionalno nedostupna, da ne osjeća ljubav prema ljudima, joj treba dosta vremena, da su se neke stvari u prošlosti desile koje su uticale na tu njenu odluku i da ona trenutno nije zainteresovana za tako nešto. I šta se tu zapravo događa, šta je zapravo greška tog momka koji nije znao kako da se postavi i koji nije znao šta treba da uradi. I ja kažem njemu, reci mi koliko dugo se vi znate, da li ste vi tek tako stupili u ovaj odnos ili šta se dešava s nama? Pa kaže on meni, dopisivali smo se nekoliko meseci i onda sam joj ja predložio i ona je htela da dođe kod mene, da vidi kako je to, da upozna grad, da se družimo, da upozna mene itd. itd. Ja kažem njemu, dobro, reci mi samo ovo, da li je ta devojka sa kojom si pričao, kada je došla kod tebe, se ponašala isto da je emocionalno nedostupna ili se ponašala drugačije? Pa kaže, na početku nije, ali vremenom sam sve to više uviđao kod nje. Aha, rekao, dobro, ti si uviđao kod nje da je ona emocionalno nedostupna, ali si joj izneo tvoja očekivanja od nje, što je jedna velika zapravo greška. Mislim, nije to toliko velika greška, sve to može da se ispravi, nego jednostavno mom mišljenju, ono što ja mislim, je da ne treba da iznosiš očekivanja svoja unapred i da stavljaš na devojku ukoliko je pre toga nisi zainteresovao, ukoliko pre toga nije privučena sa tobom, ukoliko pre toga ona nije uvidela tvoje vrednosti kao muškarca. Jer zapamtite ovo, devojka koja ne vidi vaše vrednosti kao muškarca ili koja ceni neke druge vrednosti, ako devojka ne vidi vaše vrednosti, to ne znači da vi nemate vrednosti, već to samo znači da ona možda ili ih ne vidi ili ceni neke druge vrednosti. Znači, ukoliko devojka još uvek nije videla vaše vrednosti, ona će odreagovati tako kako će odreagovati. Reći će vam da nije zainteresovana trenutno za tu neku dublju priču sa vama. Iz tog razloga je pogrešno da stavljate, da iznosite odmah šta vi želite u vašem životu, da planirate unapred neki život sa tom osobom, a ta osoba još uvek na neki način nije uvidela koliko vi vredite, kakva ste vi osoba i nije zainteresovana. Dakle, ja kažem njemu, dobro, ajde da ti ispričam sad ovo. Kako ti ovo zvuči? Ja sam, recimo, predsednik Kolumbije i ti si, recimo, predsednik Bolivije. Ja sad ne znam da li su Kolumbija i Bolivija jedna zemlja do druge, ali ajde da kažemo da jesu, zamislite da jesu. Znači, Kolumbija i Bolivija su jedna zemlja do druge. Ja sad tebi kažem, kao predsedniku Bolivije, kažem ti, hajde, ja želim da se moja i tvoja zemlja ujedine, da budemo jedna država, da budemo zajedno, da gradimo zajedno svoje dve države, znači da sve to zaokružimo, da napravimo jedno jedinstvo i da idemo dalje kroz život. I ti meni kažeš, Znači ti kao predsednik kažeš meni je lepo sa vama, meni je lepo što smo mi na granici sa vama, meni je lepo da trošimo vaše resurse, vaše prihode, vaš novac, pošto je devojka ova koja je bila sa tim mojim klijentom rekla njemu, pored tebe mi je lepo, sve si mi obezbedio, sve imam pored tebe, ali ja trenutno nisam zainteresovana za tako nešto. I sad, da napravimo paralelu. Sad ti meni kažeš kao predsednik, Vlado, meni je lepo sa vašom zemljom Kolumbijom, znači super je što ste mi ponudili da ja trošim vaše resurse, da trošim vaš novac, ali ja ipak moram da razmislim, ja nisam dovoljno zainteresovan da budem u jednoj državi sa vama i na taj način meni treba dosta vremena, jer znate, ja sam imao loše iskustvo i jednostavno ne želim u tako nešto da ulazim u koaliciju sa vašom zemljom. Kako vam ovo zvuči? Meni ovo zvuči korektno. Zašto? Korektno mi zvuči što je ta osoba rekla zaista ono što iskreno misli i ono što iskreno želi i rekla je šta može da se očekuje od nje, a šta ne može da se očekuje od nje, ali s druge strane taj momak koji nije znao kako da se postavi daje sve na samom startu, a pri tom ne dobija ono što želi za uzvrat u svom životu. A znate zbog čega ne dobija? Ne dobija samo zato što je se pogrešno postavio sa tom devojkom. Isto je tako i u biznisu, isto je tako i u odnosima između zemalja, isto je tako, znači onako kako se vi postavite, onako kako vi gradite dilove, pravite partnerstva, pravite zajedničke poslove ili pravite vezu sa nekom osobom, na taj način će ta osoba vas ceniti i pristupati vam i postavljati se prema vama. I šta je ovde zapravo greška? Ovde je greška što taj momak je od samog starta krenuo da daje mnogo i krenuo da daje sve, pri tom uopšte ne razmišljajući racionalno šta je to što on želi kod te osobe. Da li ta osoba to njemu može da pruži, da li je ta osoba sposobna da njemu pruži to što on želi u životu, i stavio je na nju neka očekivanja, a u stvari ta očekivanja nisu realna, jer nije realno da vi u mesec dana provedenih sa nekim već planirate zajednički život, već planirate brak, porodicu, decu, zato što vi još uvek ne znate ništa o toj osobi. To je jako nerealno. E sada, kako treba da se čovek postavi u toj situaciji da ne bi došao u situaciju da devojka odluči već unapred da neće da bude sa njim? Znači, vi ne bi trebalo da stavljate svoja očekivanja u vezi, unapred da gradite neke fantazije i da ih postavljate dok se ne uverite da je ta devojka zapravo ono što vi želite. I dok se ne uverite da je to to. Svi znate šta ja mislim pod tim to je to. To je to, znači ono kada osjećate da je ta devojka zaista prava za vas i ono kada ta devojka osjeća isto to prema vama. Prvo treba da pokažete svoju vrednost, svoje vrednosti. Vi prvo treba da privučete tu devojku, vi prvo treba da zainteresujete tu osobu da bi ona zaista poželela i da bi ona zaista bila sa vama u nekom dužem, dubljem odnosu. Znači, da li je to brak, stvaranje porodice ili bilo šta, ali ako želite da imate ozbiljnu vezu ili ozbiljan brak, vi prvo treba da znate kako da pokažete svoje vrednosti da bi se ta osoba zainteresovala za vas. Čak i ako je ta osoba emocionalno nedostupna, kao što je ta devojka rekla, vi možete učiniti da ona zaboravi sve svoje bivše partnere i da gleda samo u vas, ono da ste vi number one u njenom životu, da vas želi, da vas jednostavno želi i da je ne interesuje niko drugi. I ja onda kažem njemu, reko, slušaj prijatelju moj, ti si to ovako, onako uradio, a u stvari je trebalo ovako. Trebao si da joj pokažeš svoje vrednosti, da prvo je malo procenjuješ, da se prvo malo igraš, da se bockate, da se zezate, da ne planiraš, da ne kreiraš previše ozbiljno stvari u prvih mesec dana, jer ne zna se šta život nosi, život je zbog toga i zanimljiv, jer je pun iznenađenja i ne zna se šta možda bude kroz 6 meseci i godinu dana. I rekao, ti si trebao prvo da pokažeš svoje vrednosti, poslije ti kao muškarac, da ti nju privučeš, da se ona zaista ili zaljubi u tebe, ili da zaista želi da te ima, da zaista vidi veliku vrednost u tebi kao osobi. Jer kad neko vidi veliku vrednost u vama kao osobi, njega neće interesovati druge osobe. O tome vam pričam. I onda on meni, pa kako to da uradim? Ja rekao, ajde sad ćemo sesti pa ću ti pokazati kako se to radi, kako da pokažeš svoje vrednosti, kako da privučeš tu devojku, kako da je zainteresuješ. I onda na osnovu toga ti možeš, kada devojka želi, ništa je neće sprečiti da bude sa vama. Nikakvi izgovori, nikakve gluposti, nikakvi bivši, nikakve bivše ljubavi. Ona će želeti samo vas. I u tome je velika caka, znači trebaš da znaš da se postaviš. Ne možeš da se postaviš, da unapred daješ sve, da uzvrat ne dobijaš ništa, da stavljaš prevelika očekivanja na osobu, a da je pritom nisi privukao, nisi zainteresovao, nisi joj pokazao kako je to biti sa pravom osobom. Momci treba da opasno inteligentno razmišljati kada su ove vrste odnosa u pitanju, jer će vam to zapravo promeniti život, ne samo sa devojkama, nego bilo gde, sa ljudima, u bilo kakvom sklapanju poslova. Prvo da vidite, vi isto također treba da procenite vrednost te osobe, da li ta osoba vredi za vas, da li je za vas u vašem životu, a ne da je želite recimo samo zbog njenog tela ili samo zbog njenog fizičkog izgleda ili samo zbog njenih nekih atributa, nego celokupne te performanse koje odslikavaju nečiju prelepu ličnost se nalaze u duši. I nalaze se u vrednostima te osobe. Šta je ta osoba sposobna, spremna da uradi, šta je ta osoba, kakav je njen pristup ka vama, kako vas tretira, kako se ponaša prema vama. Sve te neke stvari čine jednu celinu. I eto kako da se postavite sa devojkom, a da ne očekujete ništa, već da prvo uradite to da je zaista privučete, da zaista pokažete svoje vrednosti, a tek onda to što želite možete mnogo lako da ostvarite sa njom. I da, želeo bih da čujem vaš komentar kako se vi postavljate u odnosu ili kada stupate sa nekim u vezu ili kada se muvate sa nekim. Želeo bih da mi napišete u komentaru dole kako se vi postavljate. To je to u ovom videu, drugari moji, nadam se da vam je bilo od koristi. Mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. Ukoliko vam se dopada video, podelite ga sa nekim, subscribeujte se na kanal, šerujte ovaj video. To je to, vidimo se.